Da, šta bi sad bilo za tebe bio mentalno čvrst sportaš, s obzirom da evo, često i gledaš ono sportaše kad su, kad su u teškoj ono, situaciji, kad su ozlijeđeni i... Pa, evo sad to ovako kratko, ne... teško je reći, ali možda... možda... sportaš koji nema... kojeg puno ne dotiče nekakva vanjska distrakcija. Mm-hmm. Znači, sportaši koji se previše ne obaziru na medije, na, na nekakvu problematiku, na... Znači, imate sportaše, recimo, kojemu sve mu smeta. Mm. Joj, sad, joj, sad je kiša vani, joj, sad, joj, sad, sad, joj, nigde ovaj zami vezni, joj, kak ću zabiti, joj, znači, da. Znači, ima, znači, joj, kopačke su mi knap, joj, joj, znaš, ono, mezi, joj, kako je sve neki problem, ono? Da, znači sve, svigdje je to negativa, recimo, ja to tako gledam, recimo, na, to je meni osobno, ne. Znači, dobro, to ne znači nužno da je on mentalno loš ili slab, ali ja, moje nekako mišljenje je, ako ga poljuljaju mediji, ako ga poljulja, znači, ne znam, sportske su napisale neke, nemam pojma, ovo ono, joj, sad to se razglasi, pa, pa izbaci i ovaj medij, pa Golhajer, pa ovaj, pa onaj, joj, jebote, ono, znaš, zapali me mediji, znaš, ono, neka je krivo sam, neš, nemam pojma kaj napravi, bila takva situacija. Dobro, ajde, okej, okay, svakog to malo poljulja, ali ti vidiš tu, znači, ovaj, ima igrač koji, gledaj, ja ne čitam medije, baš mi briga za to. Znači, ne interesira me, gledam sebe, ulazim vlada na trening, idem u duel sa kapetanom koji je tu 10 godina, stisnem lakat u zube i odem od tušina se idem doma. Znaš ono, opet imaš velik, joj, ovo je danas bio, joj, nije me stavio, da. Joj, nisam bio, u, kad smo igrali zadnji dva treninga prije utakmice. I tak, smatram da igrači koji, generalno, koji lako poljuljaš, smatram da su ti možda ovak, malo mentalno slabije, to je moje mišljenje. Ili kad recimo krenemo pričati o ozljedi, pa joj, kaj ti misliš kako to, joj, budem uspjeli mi to, i nešto malo, ako mu kažeš van njegovih gabarita, ono nekak se on zamisli. Da, da, možda ako pričaš ono, da. Da ga poljuljaš, da. Ako on ne vjeruje da se njemu brzo oporavio, znaš ono, znaš, onda, ili, ne mora biti, ako on vjeruje da ne bude zabio, ako on vjeruje da ne bude dobro odradio trening, ako on misli da je ovo jače njega, mislim, onda, znaš, ono... Da, možeš potpunosti pomoć. Možeš potpunosti, da. Tako smatram da igrači koji su, koje tak, svake neke sitnice poljuljaju, možda nisu mentalno toliko čvrsti. To je moje mišljenje. Da, koji ono, u biti je stvarno neka borba sa vjetrenjačama ili sa nekim stvarima koje ne biš kontrolirati, ono tipa komedije i kada... Ne možeš ti utjecat na novinara, ne možeš ti utjecat na neke, da, ne, znači neko te ne voli, neko preferira, neko ne, znači, pogotovo u Hrvatskoj gdje ima puno različitih struja, znaš, to ti je onda, da. Znaš, dosta ono. Ali, da, ali opet, naravno, ima s druge strane igrače koji su optimisti, koji su, ma da, riješćemo, vjerujem, ja... Ko bi za tebe evo, bio neki dobar primjer takvog sportaša ili evo, neko s kim si ujedno i radio? Pa evo, mislim, Anton, evo, poznajem nekoliko mjeseci, za njega mogu reći da je dosta, pa i Borna je isto dosta... Mislim, teško mi sad izdvojiti, točno, jer to su sve mladi, dobri, dečki i sve, ali recimo, znači... Znači, ne sad zato jer, ne, pazi, znači ja sam prošao dosta sportaša, profesionalnih sportaša, ali sa, recimo, kod Ante se baš vidi taj dio da radi psihičku pripremu, da radi sportsku psihologiju. To je moje osobno mišljenje. Znači, ja bi, ne zato što ti radiš to, znači broj drugih, znači ima i sportaša koji radi sa drugim psiholozima, ne zbog te, sa radu psihološke pripreme. Ali ja vidim na način, znači koliko on optimistično ulazi u terapiju. Znači koliko on, znači bez obzira na situaciju, koliko je, znači ja vidim taj optimizam. Recimo on ne čita medije, kaj je meni super. Znači meni je to super. Da recimo igrač, jer ti, kad ti pročitaš sportski, znači koliko god da si ti poznat, da si ti dobar, da si ti
nemam pojma kaj, kad mediji izbace van, kad ti pročitaš o sebi nešto, bilo to pozitivno ili negativno, ti stvaraš određenu sliku o sebi, to je moje mišljenje. Tebi to ono, ili ti diže ego, ili te, ili ti potpomaže podići ego, ili te malo ono spusti, malo te baci, ono, pa kaj moji Hrvati pišu o meni, mislim, ne znam, u Španjolskoj, i ovaj, pa kaj oni sad, znaš ono, tak da. Da, pogledaj, to je još i sa mladim sportašima, ono, tako ulazi taj svijet i sad neko tamo, ono, sljuje ili nešto, ili te digne, ono, opet u zvijezda, pa poletiš previše. Da, poletiš pa dođe klepa, kasnije, ali ovako, recimo, meni se sviđa to, što on, recimo, ajmo konkretno spisati do takve medija, ne čita medije, to mi se sviđa i baš se vidi da je on, znači recimo, evo, pošto sad smo zajedno u toj priči, znači vidimo i znamo prilike neke insajderske informacije kod koje ja gledam da bi se drugi igrači dosta nosili opterećeno i dosta uzrujeno. Dok Ante to dosta handlao, dosta dobro handlao. Mislim, dosta dobro. Ono, znači, ajmo reći ovak, moja očekivanja, znači ja vidim neke informacije o medijima, vidim ovo, vidim ono čim kako funkcionuju stvari, ja očekujem recimo kad on dođe s treninga, imam određene očekivanja, znači ono, frustriranje. Da. Znaš ono, joj pa daj, znaš kaj, mislim da, znaš, da krenemo, jel igrači se otvore i tako da ne krenemo pričat. Međutim, Ante je dosta tu, dosta dobro, dosta realan. To mi se sviđa kod njega, evo baš. I tu se vidi možda da je on realan, objektivan i ne čita medije. Ne može, onak je dečko normalan, nemo reći, više manje prizemljen. Da. I... Pa ja smo ga ishvalili sad, neće. Da, ne, ali kaj se tiče, da. Ali kaj se tiče te psihološke komponente, čini mi se jako dobro. Da. Mislim, ja znam da i drugi igrači rade, isto, i to, ali ne sad zato jer si ti, ili zato mi surađujemo, ali vidim tu komponentu, recimo, samopouzdanja i odlučnosti, i nije ono, ne puše na sve, ne smeta mu sve, eto. Ukraša kuša.